Po sloganom Beograd živi, kao što vidite, Beograd živi. Ovo je samo jedna od nekoliko manifestacija koja se održava nakon ovog vikenda u Beogradu, a za nas je najbolja i najvažnija zato što je namenjena deci. U dogovoru sa opštinom Stari Grad i sa njihovom institucijom kulture Paribrod, da, grad Beograd je organizovao ovih 30 dana kome ćemo imati zaista puno događaja za decu na nekoliko različitih lokacija. Ovde u ulici Cara Lazara, zatim u parku Vojvode Vuka, zatim na Kosačićem vencu ispred Cvijete Zuzorić. Biće zaista puno radionica, puno koncerata. Videli ste se da i u okviru Belefa imamo svakodnevno različite manifestacije. Sutra ćemo imati Karmen na Tašmajdanu. Danas imamo takođe koncerte. Od 15. jula kreću i pozorišne predstavlje. Stave na otvorenom, kreću i koncerti, tako da zaista se trudimo da Beograd punim srcem živi tokom ovog leta, jer su Beograđani i Beograđani to posle 16 meseci karantina zaslužili. Tako da uživajmo svi ovom letu u Beogradu i nadam se da će ovo postati tradicija, jer zaista sve više ljudi ostaje u gradu, sve manje ljudi putuje i moramo da organizujemo mnogo kulturnih događaja upravo za ljude koji su u gradu.